Miroslav, šta ćemo da uradimo na svjetskom prvenstvu? Tamo da imamo koja je kvota. Šta će da uradi Srbija? Pa, ja se nisam naložio. A bolje se naložio, mi se naložimo, pa mislim pa da mnogo posebno. Bolje, jeste ovim. Da. Nisam se naložio, ali ono što je sigurno, to je da posle dužeg vremena imamo stvarno dobru atmosferu u reprezentaciji, dobre fudbalere, dobrog selektora. Moram da ti ispričam nešto. Je li ima vremena? Ima, valjda, evo, sačekat će nas režija svi i pevanje do EPP-a. Igra se, tamo negde, vidim da to bila 90-a, igra se u Milanu, to mora ti, bez obzira što si mlad, pamtiš, igra se utakmica u Milanu, Zvezda Milano, i to je bila posto ono... Magla, ono što je bilo u Beogradu. Da, da, da. Prva se igra u Milanu. Da. Ja sam te nedelje u Stuttgartu. A u to vreme se Kup šampiona, tadašnji, današnja Liga šampiona, igralo sredom. I ja sam na Leru. I ja okrenem Džajevicu Eleta ovde i kaže mi da ću ja i Stuttgart, ono, Stuttgart, Cirih, Kjasu, Milano, da dođem, samo da mi ostave kartu, hoću da dođem u utakmicu i da mi daju hotel. I ja i Stuttgart, ono, još jednom ti povedam, Cirih, Kjasu, Milano, nađem ih i kažu mi Džajevicu Eleta, večeras ideš sa nama autobusom, nemoj da ideš s tvojim autom na stadion i vratit ćemo te mi, pa ti se vrati za Stuttgart. I ja dođem dole u foaje u hotelu. A tad je Milan bio užasno jak. Užasno jak. To je bio Gullit, Rijkaard. Rijkaard, Gullit. Je li Basten igrao? Van Basten, jeste, kako ne. Holandska trojka, da. Ona je sa naočarima, kako se zvao, zaboravio sam. Babaroga tim. Ja silazim dole u foaje, u hotelu gde je bila smeštena Zvezda i vidim Dragana, koji je bio kapitan Zvezdin tad. Mlado ekipu su imali. Prosinečki tek bio potpisao tad za Zvezdu. Odsekli se. Ja kažem, Draganu, šta je ovo? On mora da se seća toga. Mora da se seća toga. Šta je ovo? Jer vi ne znate da igrate fudbal. Šta ako su oni babaroge? Pa i zna da ti da igrate fudbal. Izađi čovječe, igraj, pa sad šta bi, mislim. I završila se utakmica, bilo 1-1, inače, Zvezda povela. Jeste, 1-0 povela, pa 1-1. Jeste, mislim da je Radinović dao gol, čini mi se. Ja mislim da Pixi dao gol. Pixi dao gol. Spoljašom, bilo je sreće, ali je dao gol. Radinović je pogrešio za ono izjednačenje. Iako sam partizanaca, sreće me poštoje, majte. I posle utakmice kaže meni Dragan, Pixi, majstore, ono što si ti meni rekao u foaje hotela, u slačionici, pred utakmicu, ja sam rekao mojim sa igračima. I to nas je osokolilo, samo da znaš. Da, možda i sad slično priča. Bravo. Upravo to. Tako je.